Danas odabrane među vama pitamo kako komentarišete novi pravilnik po kome obavezne zimske gume treba da budu samo zadnje dve. Ne znam ni ko je mogao takvu ideju da predloži. Pa bolje i dve zadnje, nego najbolje bi bilo sve četiri. To je apsurd. Pa da nešto rečem, ja po meni to nije ako zadnje dve, ako mi je prva vuča. Pa naravno. To meni u mom autu nije dobro. Pa dobro, olakšati narodu nije jedan odmet. Jer nisu neophodne sve, ali... Pa obavezno sve četiri. To je apsurd. A ja sam, kad sam bila vozač, uvek na pogonske točkove se na pogonske stavljaju ove kramponi. Kogod ima para, možda ima sve četiri gume, to je normalnije da je bolje, ali ako nemaš para, džaba zakon. Pa naravno. Mislim, zadnje ili prednje, nebitno je koje su, to mora na pogonski pogon, valjda. Šta vam kažem, ja ne živim ovde. Pa to je okej. Jer narod nema para za sve četiri da kupuje zimske gume, letnje i zimske stavne. Nema narod para, nema da... Ja vidim ovdje prodajem kupus. I onda nema da kupi kupus, a kamoli gume da kupi. Ja imam 6, brate. To je apsurd.